Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu pred meč 14. kola Jelen Super Lige ovdje na gradskom stadionu u subotu od 16:30 sastaće se Sloboda Point i Donji Srem. Sa nama danas spoj mladosti i iskustva na konferenciji za štampu Dejan Ranković i Dino Dolmagić. Dejane, da čujemo tvoje očekivanja od meča sa ekipom iz Pećinaca. Očekuje se jedna teška prvenstvena utakmica. Stanje na tabeli nam govori da Liga je izjednačena. Očekujem jednu dobru utakmicu. Naše igre se ove jeseni kreću po sistemu toplo-hladno. Od bljeska, kako znamo da odigramo najbolje što možemo, do pomalo razočaravajućih partija. Posle utakmice sa Zvezdom, to je bila jedna bleda naša igra, očekujem da se podignemo i da odigramo maksimalno skoncentrisano i motivisano, da popravimo utisak cijele ekipe u ovoj polusezoni. Imamo takođe dobar raspored da nam faktički cijela polusezona staje u ove 3 utakmice. Gledamo samo prvu napred i očekujem jedno dobro izdanje i sigurnu pobedu protiv Donjeg Srema. Kao što je Šnile rekao, mislim da mora da zaboravimo na ovu utakmicu na Marakani i da se okrenemo ovoj utakmici protiv Donjeg Srema. Ja lično ne znam, ne poznajem mnogo tu ekipu, ali njihovi rezultati i protiv Zvezde i protiv Partizana govore da je to ozbiljna ekipa. Mislim da je sve osim pobede ovde na našem stadionu bi bio neuspjeh za nas, jer mi se nalazimo u takvoj situaciji da imamo imperativ pobede i mislim da mora da pobedimo i pozvao bih publiku da dođe u što većem broju da nam pomogne u tome, ali ne smemo nikako podceniti ekipu Donjeg Srema, jer se i oni nalaze u istoj takvoj situaciji kao mi, da i oni moraju pobediti, tako da biće jedna dobra utakmica, ja očekujem dobru utakmicu i pozvao bih stvarno publiku da dođe, ako će biti hladno i loše vreme, da nam pomogne da dođemo do pobede. Ovo je izuzetno bitan meč za fudbalere Slobode, praktično pobeda bi mnogo značila i na samopouzdanju i što se tiče pozicije na tabeli pred meč četvrtfinala Kupa Srbije koji se igra u sredu takođe ovde na gradskom stadionu. Nema povređenih i kažnjenih kartonima, to je ono što je bitno i što sigurno ohrabruje pred ovaj duel. Ima li vaših pitanja? Koliko je uslovi mogu da toliko vas brinu? Teren će vratno biti zaleđen, teško će biti nekoliko pas igru Slobodina, zahtjevu ispoštala, malo se to više koliko ste se pripremali bi danas za ove uslove, sigre se što se rekao, onda je pozvadaju do svega. Pa dobro, jesmo se pripremali, nema ovde novonastala situacija od koje ne možemo da pobegnemo. Teren je takav kakav je, za obe ekipe isti. Ja mislim da će presuditi samo voljni moment. Ja mislim, govorim u svoje ime, u svojih igrača, da će voljni moment biti na visini kod nas i da ćemo, ovo kao što se zove, idemo u rat, pa šta bude. Takođe, ekipa Donjeg Srema je mnogo dobra ekipa, igrali smo prošle godine, obe utakmice su bile bez pobednika. Tako da očekujem konačno da prekinemo i taj. Kad god se rušila neka tradicija, tu smo uvek bili na visini zadatka, tako da očekujem što se toga tiče i sutra jedno dobro izdanje. Šutirala 6 lopti i dala gol, dala 4 gola. A Sloboda je 5 puta šutu lopti gola dala 1 gol. Realizacija je ta prokleta. Pa da, to nam je od početka nam je to veliki problem. Pa ne znam, ne bi trebalo, mislim da je to jedna utakmica, od početka sezone nam je to veliki problem realizacija, od kada je otišao taj špic Dejan Ranković, nije Dejan Ranković, Ranđelović, realizacija je veliki problem, mislim da, kako se zove, sigurno taj poraz od Zvezde nije realan odnos snaga i mislim da je prevelik, ali mislim da ne bi trebalo više da se osvrćemo na Zvezdu, pred nama je Donji Srem i mislim da je to možda i najbitnija utakmica u ovom delu sezone.